Otkrivenje Jovanovo, 22. glava. I pokaza mi reku vode života, bistru kao kristal, koja izvire iz prestola Božijeg i Jagnjetovog. Nasred njegove ulice i s obe strane reke drveće života koja rađa 12 plodova, koje svakog meseca donosi svoj plod, a lišće tog drveća je za isceljenje narodima. I ništa više neće biti prokleto. I presto Božji i Jagnjetov bit će u njemu, i služitelji njegovi služit će mu, i gledat će njegovo lice, i njegovo ime bit će na njihovim čelima. I noći neće više biti, i neće im biti potrebna svetlost svetiljke ni sunce, jer će i Gospod Bog obasjavati i carevaće u sve vekove. Isus dolazi. I reče mi, ove su reči verne i istinite, i Gospod, Bog proročkih duhova, posla svoga anđela da pokaže svojim služiteljima šta ima da se zbude uskoro. I vidi, dolazim ubrzo. Blažen je onaj koji drži proročke reči ove knjige. I ja, Jovan, čuh i videh ovo, i kad čuh i videh, padoh da se poklonim pred nogama anđela koji mi pokaza ovo. I reče mi, pazi, ne čini to, ja sam služitelj tvoj, i braće tvoje, i proroka, i svih koji drže reči ove knjige, Bogu se pokloni. I reče mi, ne zapečačavaj proročke reči ove knjige, jer je vreme blizu. Nepravednik neka i dalje čini nepravdu, nečisti neka se i dalje kalja, a pravednik neka i dalje čini pravednost i sveti neka se i dalje osvećuje. Vidi, dolazim ubrzo i plata koja ide sa mnom, da uzvratim svakom onako kako je njegovo delo. Ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji, početak i svršetak. Blaženi su koji peru svoje haljine da mogu postići drvo života i da mogu ući u grad na vrata. Napolju su psi i vračari i bludnici i ubice i idolopoklonici i svi koji vole i čine laž. Ja, Isus, poslah svoga anđela da vam posvedoči ovo za crkve. Ja sam izdanak iz korena i rod Davidov, sjajna zvezda Danica. Duh i nevesta rekoše, dođi. I ko sluša, neka kaže, dođi. I ko žedni, neka dođe, ko hoće, neka uzme vodu života badava. Svedočim svakom ko sluša proročke reči ove knjige. Ako im ko dometne nešto, na toga će Bog navaliti zla napisana u ovoj knjizi. Ako pak ko oduzme nešto od reči ove proročke knjige, Bog će oduzeti njegov deo od drveta života i od svetoga grada koji su opisani u ovoj knjizi. Govori onaj koji svedoči ovo. Da, dolazim ubrzo. Amin. Dođi, Gospode Isuse. Blagodat Gospoda Isusa sa svima svetima. Amin.